Kako ste mi ljudi? Dobroveče, dobrodošli, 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 dobrodošli. Dobrodošli u novi live. Evo, večeras igramo, međutim ja igram solo, znači igram sam, večeras odlučio sam večeras sam da igram. Znači malo PUBG-a. Dobrodošli mi u ovaj novi live, iskreno se nadam da ćete uživati kao i svaku noć. Pokušat ću da se ne nerviram, ali pokušat ću. Nadam se da ću da uspijem u tome. Ako ne uspijem, ne uspijem. Zaboravio sam da promijenim samo ime ovog live-a, zato što je trebalo da bude hashtag petica. Ali nema veze, može i da ostane ovako. Ništa, evo meni upravo ulazi u igricu. Tako da onaj, čim uđe u igricu, idemo odmah da igramo, znači nećemo ništa puno da dužimo, neću ništa puno da... Da komentarišem i tako to. Uglavnom, hoću malo da čitam komentare. Zovi Vanimija, e da vidiš Vanimi. Sad ćemo da imamo šta je sa Vanimijem, sad ćemo da i Vanimija zovemo. Sad ćemo da Vanimija zovemo mi, je. U stečaju ste ostali vi, je. Zašto bolan gledaš me ti, je. Pojma nemaš ko smo mi, je. Koje rime, ispale misline i tako to. Calling Vanimi. Ajde javi se, ali ne. Može li Fortnite? Ma i ovo vrlo rado bi, ali ne znam igrati. Ale nam se ne javlja nešto. Ne vezi. Dobro. Idem ja jednu sam. Solo jednu da bacim. Šta ima ljudi? Kako ste mi vi? Jeste mi dobro? Treba li igrač? Hvala brate, hoću baš solo jednu da ono odigram. Ne znam, došlo mi. Došlo mi baš da nekako sam ono baci malo. Uglavnom, ne znam da li ste primijetili, imamo neke novosti na live-u. Novi dizajn, nove animacije kada neko donira pare. Inače da, ako želite da donirate, znači imate dole link ispod ovog live-a ukoliko želite da donirate. Uglavnom, što sam htio da vam kažem, da. Skupljamo za felge, za alfu. Šalim se. Da, ima neke nove animacije, tu nadam se da se sviđa, bolja je web kamera i sigurno ste primijetili te neke novosti. Gdje si braćala, može li pozdrav? Veliki pozdrav sve vas, stvarno puno vas sad ima da sve redom pozdravljam, ali na kraju live-a ću najvjerojatnije da pozdravljam. Znači na kraju live-a dijelim pozdrave. Što nije bilo vloga, uzijet ću par dana odmora sebi od vlogova. Eto što smatram da mi treba. Trebam jednostavno da se napunim idejama, treba da se napunim energijom. Mislim, imam ja ideja iza vloga i to sve je okej, okay, ali... nemam energije, ne znam, nekako sam iscrpljen. Hoću malo da odmorim, mislim... Jednostavno hoću jedno 3-4 do 5 dana, znači neće biti vlogova, hoću da odmorim i to je to, jednostavno. Malo da uzmem sebi odmor, ono, zašto da ne? U stvari neće tu sad biti odmor za redom 4-5 dana, ali raspored ću jedan dan, ću tipa snimat, jedan neću. Mislim, znam ja da je tu vama da vam je žao, ali ono morate da razumijete. Nebitno, uglavnom idemo da live-ujemo malo. Neću se derat, ovo će biti sasvim opušten live. Ovo će biti live ono da uživate, da gledate igricu, baš da se uživite sa mnom. Hoću da se uživite sa mnom kao da igrate vi igricu, znači hoću da gledate ovo da jednostavno, eto ono na. Možda je dobro da ovdje skočim, ali ovdje ako skočim bit će sigurno loš loot. Ako skočim ovdje u počinki, valja mi se ganjat sa likom, a tako da ipak ću ovdje. Možda je dobro i ovdje u ovaj ruins, ali nisam tu nikad skakao, tako da ne znam šta me čeka tu. Okej, okay. Još što je zabola igrca sad na sekundu. Dobro. Ajde idemo. Ja se nadam da će biti neki dobar loot, ali
Mada nije, nije neko pravilo. Jel ćeš kupiti Julieta? Pa možda, ne znam. Možda Julieta, a možda ipak Brera, možda neka nova 159-ka. A možda Julia, a šta mislite za Julia? Sljedeća alfa je alfa Brera, ne mora da znači drug. Veliko hvala na donaciji, Bašovski, šta ima vraćala? Evo, brate, super, kod tebe, kako sam ti? Super, kod mene je sve 5, brate, šta ima kod tebe? Hvala na novoj donaciji, SGHD Poz, jučer sam izbacio pjesmu pa bili mogli naći podrška, ostav like, komentar, važi poslije brate, poslije live-a pošto sam sad u akciji. Hvala ti puno na donaciji, by the way. Inače, te donacije koje radite na taj način, to su donacije putem SMS poruke, a također imate i način da donirate putem PayPala, tako da ono, ne znam. Ja bih vam preporučio PayPal zato što je mnogo sigurniji jer se ovaj drugi način preko SMS-a zna nekad da ubaguje. Mada, znači, to je skroz rijetkost. Znači, to vam je ono 0,05% ono, da, šanse da vam se to desi. Neko je u ovoj kući. Idemo da se tučemo. Aj jebota, šta ih je? A baš su me stisli, brate, 4... Koliko ih ovo ima? 1, 2, vamo, drugi iza kuće. Loš sam ovo izveo, nema veze, idemo odmah novu da igramo. Sad ćemo odmah novu da... Vidi ko je prvi ušao, molim te, ne mogu to da vidim ko je prvi ušao na live. Nedim otišao u streamere, pa nije baš, brate, nego... Stream je mnogo lagano da se radi, brate. Vjerujte mi, znači, koliko truda zahtjeva jedan vlog... Znači, stream je, evo šta je stream, ovo vam je stream, a ovo vam je vlog, znači, bukvalno ono, kad vloguješ moraš da ustaneš rano da snimaš vlog tada čitav dan, moraš da imaš dobru ideju kako bio zanimljiv vlog, moraš da dobro izedituješ kako bi bio još bolji vlog, moraš na vrijeme da uploaduješ kako ljudi ono, ne bi čekali kako bi na vrijeme pogledali, i ono, tu ti je ono neki 5-6 faktora uči na to, a ono, live ko live, pokreneš, brate, i tu ti samo zavisi od tvog raspoloženja. Nemam 20 akaunta, ne znam šta to znači brate, ne znam o čemu pričate uglavnom. Stavi first person, ne znam, nešto mi nešto gotivim third person, ne znam ni ja zašto. Znači vloger, boga mi ko se sa mnom slaže. Lajkujte mi komentar. Šteka live, nemoguće brate, zato što ja imam pored sebe desno ovaj, kao jedan monitor. Na kojem piše šta sve dešava sa live-om, onaj, tako da, ako ti čeka live, druže, onda može samo da bude do tebe. Znači, zato što ga ja sa lijeve strane gledam live na TV-u, a sa desne strane gledam live u programu, znači u program preko kojeg zapravo live-im. Tako da, znači, to je nemoguće, ono. Mansion, ajde ovdje da skočim, ovdje stvarno sam rijetko skakao. Jezda je daleko, ali ne veze, stiću ja tamo. Joge, koja sam budala gdje sam ja odlučio da skočim, gledaj ovo. Ali ne veze, barem imam velik grad ispred sebe, a siguran sam da neće puno ljudi da skače ovdje. Ili se možda varam, nemam pojma. Da, izgleda sam sam, bukvalno. Koliko ja vidim, nema nikog oko mene. Iću malo vamo, više unutra da uđem. Iću ove zgrade ovdje da lutam, ovdje je dobro, sigurno. Čekaj vidim. Koliko ja vidim, nema nikog oko mene. Kompjuter je tek upaljen, još uvijek je hladan, još uvijek se nije razradio. Ovo što šteka, to šteka igrica sad. Da znate. A ako moj glas šteka, onda se nešto dešava, onda nešto stvarno nije u redu. I koji kurac sam ja skočio sad ovdje na ovo? Vidi sad ovo, sad ću se ubiti. Sad ću, vidi ovo, kako sada siđe s krova, brate, nisam... Ja sam gledao vamo u live i skočio sam slučajno. Kako ste me zeznuli. Jedino na ovaj, to, ovdje mogu. Op, dobro je. Super, super sam ovo na kraju izveo. Mislim da sam sam sa ovim jednim likom tu.
I trebao bi muziku da je ugasim, ali to kad stignem da spustim igricu. Op, ček, neko dolazi. Nekog sam čuo, neko mi dolazi. A jebo ga. Neko mi je u kući. Sad ću da mu bacim bombu dole. Sigurno me čeka neko. Au, brate, koji lag? What the fuck? Koji lag, brate, jeste čuli ovo? Kako vam je iz... Jel vam se ubagovo sound? Jel vam se zvuk ubagovo, brate? Kako je meni sad zaštekala igrica, znači, to je ludnica. Nikada reloaduje. Izgleda da bi ovo mogla biti dobra tura, ali nek vidi zone gdje je, jebote. Morat ću prema dole da idem. Što prije to bolje. Dobro, mislim da je ova kuća prazna, ovdje stvarno više nema šta da se uzme. Uzet ću još malo ovih metaka. Idem dalje. Ček, extend the quick drop, ništa tu. MK, aj joj ne znam, M16 je, ipak neću, uzet ću ipak kalaš. Al ću, ajde ovako ću, nema veze, igrat ću s ovim dvije puške. Ček. A ništa mi to ne vrijedi. E, ne mogu da vjerujem koliko ovdje malo ljudi zapravo palo. Stvarno je malo ljudi skočilo, ja mislim da sam ja ovdje sam sa jednim likom, samo ono. Šta da uzmem, a neću ništa ove puškice male, ne znam, neću. Rapapapapap. Daj, ovaj stream je ništa bez Indira. Indir, brat, je zauzet, u drami je tamo malo, brine se o poslu, radi, tako da. Mogu bi možda da dođe poslije. Ali za sada ništa. Ček. Što sam krenuo da lutam stolcu, jeba. Koliko je šiša u drami? Šiša u drami se naplaćuje kao i svakom drugom objektu, visokom 6 km. Znači, poravnali smo cijene sa svakim objektom u visokom. Znači, ništa nam nije skuplje od ostalih, znači, tako da... Ono, jednostavno, htjeli smo da napravimo neki, hajmo reći, taj kompromis. 762 ćemo uzeti, M16-ku neću da nosim, to sam već rekao, kad si ga može. Dobro. U ovoj sobi nema ništa kako ja vidim, nema ni ovdje ništa. Što sam uzeo ovaj supresor, neće to meni trebati, pošto ne nosim SMG, niti imam u planu da nosim SMG. Za sada. Dobro. Šta ovdje imamo? Op, neko vozilo čujem. Neko mi ukruo džipa. Dobro, ljudi, mislim da bilo to sa ovom kućom. Ne, ovdje više ništa. Pićimo van. Jel ovo ispravan džip? Jel mu se čini? Super, brate, nice. Šta? Aaaa, koliko sam mislio da je ispravan džip, majko moja, koji blam, jarana.
Pa kad mi se učinilo za zadam je ono izgledao sasvim ispravan. Ček. Dobro. Backpack, šta ja sad imam? Level 2, dobro. Nije nego 3 evra, da, 3 evra je šiša u drami. I kao što vam kažem, ono širom čitave Bosne i Hercegovine, šiša je ono 3 eura, razumijete, ono. Znači, ne znam šiša bar, stvarno nisam nikad pustio šiša bar u Bosni i Hercegovini gdje je tipa 2 eura šiša. U stvari znam za takve objekte, ali ono, jer ja znam koliko koštaju nabavne cijene okusa, koliko košta to sve da se napravi, da se pripremi jedna kvalitetna šiša. Tako da sve ispod 3 eura ja vam ono ne bi preporučio iskreno da pušite, zato što, ne znam, ono, ispod 3 eura šiša, onda Bog zna šta sve stavljaju nju, realno. Znači to govorim ono realno, iskreno, zato što prvi ja ne volim da pušim svašta i neke divlja kokuse, a tek onda za vas. Uglavnom, širok je pojam ta šiša, majke mi, što tiče znači šiša, širok je to stvarno pojam. Onako kad gledaš, sve ti izgleda jednostavno i to, a zapravo ima mnogo pripreme vezano za šiše, mnogo vrsta okusa. Znaš, onda ukusi su različiti, razumijete, onaj, od samih ljudi. Zato što ljudi, neki voli da puše okuse tipa voćne, neko voli da su, ne znam, nija, tipa neki fresh okusi, neki orbiti i tako to. Neko voli opet da mu je blaga šiša, nije mu bitno hoće li biti voćni, hoće li biti nešto. Neko voli mentu samu da puši. Znači, eto, neko ne voli, na primjer, da kombinuje okuse, neko voli. Znači, stvarno ono širok pojam. Jel pušiš nargilu? Da, pušim nargilu i ono, prije nisam stvarno tio nargilu, bio sam skeptik što se tiče nargile. I stvarno sam mislio da je nargila ono dosta štetna. Čak sam imao mišljenje da je štetnija i od cigareta. Što sam negdje i čitao čak da je neko izjavio to. Međutim, kad je moj prijatelj jedne prilike odšao na snimanje, odnosno na pregled pluća, znači on je pušio tipa 20, znači šiša dnevno. Sad zamislite, znači svaku šišu pušiš, pa hajmo me reći minimalno sat vremena, pola sata hajmo reći, svaku šišu pušiš minimalno pola sata. I on je dnevno pušio po 15-20 takvi. I onaj, sad zamislite, znači on kad je odšao na, u ovoj kući ima neko. Ček, moram da minimiziram, moram da ugasim muziku. Stvarno me počela nervirat. U ovoj kući ima neko i mislim čak, eno ga. Da. On sad misli da sam ja prošao onda u onu sobicu. A neću da izvirim majkim, pust ću ga. Neću jednostavno da se pucam odavdje. Zato što ja nemam bukvalno nikakav zaklon ovdje. Tako da pust ću ga malo da izvirim, pust ću ga da krene u ovu sobicu negdje i onda će ga samo slijeđa, baf, i to je to. Šta sam krenuo da pričam, da, ajde dok sačkam ovog lika. Op. Ček. Oh shit. Da li me je sad vidio, frajer? Ajde, lutaj. Op, what the fuck? Oho! Kako sam se mogao da sjebem, brate? Kako sam se mogao sjebat, znači, fuj. Ovo je bila fuj situacija. Ali sam dobro izveo, mislim, ko zadnje levate sam ih, ono, dočekao. Jezda sam šteker, ali boli me briga, ono, bitna je pobjeda na kraju. Ko da sam, ono, usvojio chicken dinner, brate. Biću bitna je pobjeda na kraju. Stavit ću gas masku da izgledam zajebano. A kako je ovaj brat proletio pored mene? Koja situacija, u šuti, ovo se dobro završilo. Kako je moglo da bude, dobro se završilo.
E ljudi, jeste vi vidjeli nešto što sam trebao možda da pokupim, a nisam? Pošto ja stvarno sve ovo na brzinu preletim i čitam komentare i milion nekih stvari obavljam u isto vrijeme, tako da. Zašto ne ja vloga, rekao sam, želim da odmorim malo, tako da, ono, sorry. Uglavnom, ljudi, šta sam krenuo da pričam? Da, taj moj prijatelj pušuje 20 šiša dnevno i otišao na snimanje pluća i kad smo ono ustanovili da su mu pluća, ono, i više nego zdrava, znači, pluća su kao, rekli smo ono, bukvalno kao kod čovjeka ono kad se tek rodi, znači, bukvalno ono, nema ništa se loše reći, jel, vezano za njegova pluća. I onaj, onda sam fakat skonto ono jebota kom puši 20 šiša dnevno, znači ajmo reći 10, eto 10 je skoro svaki dan sigurno pušio lik, jer ja ono kad god ga sretnem, on je radio u šiša baru jednom, kad god ga sretnem frajere sa šišom, frajere sa nargilom, ono pravi ljudima nargile i on je ono raspuše, znate ono malo je iz početka on razradi, znači bukvalno napuši se čitav dan. Puno šiša, ujebote, slučajno sam opalio. Puno šiša ispuši, znači, ono, kroz čitav dan. I onda sam shvatio, brate, ako on, znači, puši 20 šiša dnevno, iako su mu pluća, ono, 100% zdrava, mislim, moralo je nešto da izbaci na plućima, moralo je neku zamjerku su moralo da mu naprave, jel, ako je to već toliko štetno. I onda sam shvatio, ono, da uopšte nije i, što ja znam, evo ja već konzumiram duže vrijeme. 2012. godine sam prvu šišu, ja mislim, probao. Da, 2012. godine sam prvu šišu probao. Ne, 2009. godine sam prvu šišu probao, a 2012. godine sam prvu šišu posjedovao. Ono, prvu šišu sam imao 2012. sam probao prvi put, a 12. sam imao prvu šišu. Dragani, brate, ajka završim ovu pa ćemo igrat. I šta se dešava, brate? Počeo sam da pušim, šta ja znam, 2012. otprilike i ono nisam nešto pretjerano iskreno pušio. Nije to tada kod nas bilo ni zastupljeno. Sjećam se da je u Sarajevu bio jedan samo šiša bar koji je trenutno zatvoren. Znači samo jedan šiša bar je bio. I povremeno sam išao tu. Imao sam staru neku tursku nargilu. Znači koje su danas već izvan upotrebe skroz. Ništa ljudi, ja pićim u zonu lagano. Ček da uzmem painkiller da sam malo brži. I tako sam počeo da pušim, šta ja znam. Nisam nešto pretjerano konzumirao, ali sad u zadnje vrijeme stvarno puno konzumiram. I ono nije, sad ljudi kažu nekom dođe muka i to sve. Da, i meni je to bilo u početku, zato što morate da se naviknete. Onda dosta ljudi pravi grešku tipa kad puši nargilu. Dosta ljudi kad puši nargilu pravi grešku u tome što znači samo vuče dim u sebe. A u stvari nargila se fučka i druga stvar ono normalno ne tjerate niko da op. E sad sam ga najebo. Opa, ode on, super, još bolje. Druga stvar, neko misli da to mora stalno da se vuče, da, ono, treba da se vuče, često, znači ne bi trebao da sad, da vučeš pa da prestaneš jer onda zagori okus i onda šiša ne valja. Jebem te, frajer ima snajper izgleda. Imam i ja druže scope. Ne skiraj s ti mene. I onda ljudi ne udišu čist vazduh, nego samo udišu taj dim, znači ono samo puši, brate, i dođe mu zlo, normalno. Mislim što je sasvim normalno, ako uzmeš cigaretu, brate, i stalno je vučeš, a ne uzmaš čih vazduh, dođe ti muka i od ono cigarete, razumijete? Što je sasvim normalna stvar, ali eto, ajde. Ja mislim da će ja umrit, da će mene zona na kraju ubit, jer sam sada raspričao, ja sam u potpunosti zaboravio, brate, za zonu. Pogledajte koliko mi je. Dobro, i nije baš toliko daleko, ali jest. Do koliko godina se može pušiti nergila? Misliš, od koliko?
Pa moj, šta ja znam, ja bi vam preporučio tipa od 17. 18. godine. Mada po zakonu je od 18. godine, ali ono, ja sam pušio kad sam imao 16, ono, tako da. I nije mi bilo neko zlo sad i to. Normalno, u šišu morate i da jedete, mislim, ne smijete sad gladni da je konzumirate, što je sasvim normalna stvar, ono. Jer će vam normalno doći muka, zato što ono, pušite, udišete taj dim i to sve, a niste ništa jeli. U biti, ko zna da puši nargilu i ko već duže vrijeme puši nargilu, ono, dobar je osjećaj, zato što stvarno šiša opusti i ono, meni je super stvar, meni je stvarno super stvar, ne znam. Nije zato što držim šiša bar, ali vi znate da sam konzumirao šiše i prije što sam otvorio šiša bar i da sam snimao šiše po vlogovima i to sve. Ali eto, ali skroz mlađoj djeci stvarno ne bi preporučio, zato što stvarno može da stvori mučninu, jer ono, vaš organizam nije toliko jak da izdrži taj dim, nego da, kako da vam to objasnim, nego da izdrži toliko jake arome, jer arome koje se stavljaju na argilu su stvarno imaju jake mirise, razumijete, i od toga možete da vam izazove glavobolju, tu sam vidio frajera. Zato što su jednostavno jake arome, jake su mirisi. Ej, aj mi recite u chat, kakav je ova SKS, jel dobra ovo puška, a? Effective range, power, a i nije baš, a? A u biti... Aj jebi ga. Nije loš, za sad. Za prvu pomoć. Sam ja tog nekog čuo ovdje ili... Može biti da mi se učinilo. Dobro, ništa, pićim dalje u... Uzmi M4, 16, umjesto AKM. Da, brate, onaj... Kontuo sam, ali zadnjih već nekoliko live-ova igram sa... Dobra je, sniper, full, dobra. Hvala ljudi na savjetu. Zadnjih par live-ova igram sa M-kom, tako da sam ovaj meč odlučio. Malo da igram sa Kalašom, znam da je dosta lošiji od M-ke, ali ono, bože moj, šta. Malo da promijenim. Eno vozilo. Super, treba će mi. Zato što mi je stvarno već dotužilo da trčim. E, baš sam na otvorenom mjestu. Ja mislim da će me negdje snajper, znači samo tako da zarafala. Znači, baš imam osjećaj da će me snajper da spiči ono hladno. Ne znam, zato što sam vidio vamo likove, pa ono, valjda mi stvaraju nekako. Stavi grip na SKS ako imaš. Nemam pojma da li imam, brate, provjerit ću, ali sad ne mogu, sad sam baš na otvorenom, sad se baš to ovdje ne radi. O jebote, kako me, pogledajte kako izgleda ova travkica ovdje. Ko da sam čuo nekog. E, zona je čak tu blizu, tako da ne bi ja baš koristio ovo vozilo, zato što bi mogli vrlo lako da me čuju i ono, nadam se da ste i vi istog mišljenja. Ne znam, još uvijek se štelim u ovom PUBG-u, ne igram baš toliko, nisam sve ukupno odigrao 20-30 mečeva, tako da ono, izvinite ako neke stvari ja ne razumijem, iako neke stvari mi baš ne idu od ruke. Svi imamo što je neko ovdje ima. Ne znam zašto. Samo malo da razgledam, molim te ljudi, znači pustite me sam da malo razgledam kroz ovaj prozor, će biti lakše. Nekako mi skroz čudo da igram, op! Znači, kao da sam znao.
Dobar. Hvala na donaciji Jovan. Hvala Jovane puno. Živ bio drug. Hvala ti. Hvala od srca. Ej, 20 ljudi je još ostalo. Ja mogu ovdje malo da se kempam. I da otvorim ova vrata. 4 puta scope. Dobro, to već imam. Još minuta i 29 do zone. Ja bi možda trebao odmah da krenem, a? Imam tu daću. Idi bolan lutaj. Nemam šta, brate, drogani. Zona me handri. A baš sam sad na otvorenom. Znači, kako mrzim da trčim po ovim livadama, to ne mogu vam opisat, majke. Džeče, drop! Sa nama, džečako. Evo ga. Ništa, ja ne idem na drop tu, da znate. Sorry, ali ono. Znam da sam onda glavna meta, sigurno. Znači sad kad me spiči neko... Ili će mi doći neko iza leđa, znači... Ovdje neko ima 100%, znači 100% se neko kempa u ovoj kočici. Ček, ček. Jebo te život. Kako sam se sjebo. Gdje ode frajer koji kurac? Iza je. E, jebi ga sad. Neću onda izađe, neću ja. Nice. A, vidi ga gdje je jebao sebe. Ček, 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 gdje je on ovo zalego jebote, koji kurac? Aj jebi ga odakle sad, aj jebote igrca. Aj jebote život. Skroz drugi lik me ubio. Ugasim se montor odmah. Ništa, ajde drugani brat, taj ulaz da igramo. Ne mogu ja ovaj solo, ubi me. Jel ga ja nisam čuo kad je pretrčao ili je... Jel nemam pojma, je. Nebitno sad. Ajde drugani brat, upadaj. Ajde na Discord, ajde. Ajde da se nađemo na Discordu. Pa da pićimo. Ne mogu, brate, solo da ubijem. Znači, čitavo vrijeme, sve vrijeme razmišljam, brate, onaj, kako će me neko sa strane da ubije, kako će me. Ne, sve neke mi misli, brate, obuzimaju dok igram ovaj.
Aj, brat. Ćao, brat. A je... Če se, brat, še? Čekaj da se odmutam, brat. Šta je ovo? Šta, što se ne mogu odmutovat? Koji kurac? Mutat. Da, je... Te ne mogu da se odmutam. Šta je ovo? Doleđe ti ima piše. A? Je slušali to? Da, ali ne mogu. Ne da mi. Ne da mi da se odmutam, what the fuck? A jebo ga život. Joj, glupi Discord, co mi ne da da se... Ljudi, jel neko zna zašto mi Discord ne da sad da se... Da se unmute? Čujem, TeamSpeak onda, možete. Aj TeamSpeak neki. Što se zove? Aj neki TeamSpeak, brate. Daj nam neki TeamSpeak nađe. Ajde onaj Čulina, ako imaš. Connected. Create a channel. Tarara. Mam, evo sad ćeš poslati tipe. E, brate, napisao sam ti ja na Discord, ajde uđi. User joined your channel. E, brat. E, ja sam evo gasio Discord. Neka si, mene zeza nešto, Discord neće da radi kako treba, tako da. Ništa, aj brate, upadaj. Just a sec. Šta sam ovo ja prihvatio, jebote? De, nemoj me invajtat, šta ti je? Jer rane, da. E, pozdrav za Raju, šta ima Raja? Pozdrav, Raja. Kako ste? E, ajde, čitamo malo komentare. Jesi ja ikad skrinu, bio u Foči? U Foči nisam. U stvari prolazio sam samo. Kroz Foči. Edi me, koliko si platio komp? Pa prije 3 godine oko 1200 maraka, 1300. Koji CPU, GPU imaš? Što se tiče grafičke kartice, imam neku izvedbu Safira. R9. 270X, ja mislim da je 4 GB na GDDR5. Nije loša, solidna grafička. A što se tiče procesora, imam FX8350, odnosno osmo izgrani AMD-ov procesor po 4045. Moram malo ti spiku smanj, pošto me preglasam. Smanj, brat, slobodno. Tad je ok. Nedime, koliko Drgani ima godina? Pa ne znam, brate, pitajte ga. Koliko imaš godina? 23 godine ima. 23 godine ima Drgani. Kad dolaziš u Tuzlu? Uskoro. Trebao bi uskoro. Pozdrav za Novi Pazar. Veliki pozdrav za Pazar. Ja jedin 28. Jes? E, super. Ajmo odmah redi. Hoćemo third person. Ma ja. Da li bi mijenjao Alfu? Da, za bolju Alfu. Za lošiju ili za neki drugi model auta ne bi. Odnosno Marku. Jer mi je Alfa mi se baš svidla onako. Ne znam, legla mi je. Jake su mašine. Jesi li kada bio u Maglaju? Da. U Maglaju sam. Pogledaj. Hoće li kad doći u Sloveniju? Trebao sam u januar, februaru da dođem na neki sastanak sa Koktom, ali eto, ne ja od tog ništa za sad, pa možda će biti uskoro, možda na ljeto, ko zna. Po koliko je splatio komp u eurima? Oko 650-700 eura, tako nekako. Jesi li bio u Tesla čikad? Da, jesam. Mene je krešao PUBG. Aj, probaj se vrat. A vrat ću se. Još to kreša igraca ovog. Aj, prodaj mi Alf. Aj, brate. Da. Evo, brate, letimo. Gdje skačemo? Los Leones.
Za sad možemo samo AFK zone. Aha. Čekaj. Aj, ja ću tu. Kako bi update, valjda što duže treba pađe. Ma brate, ja od kad sam instalirao ovu igricu, ona meni ne radi kako treba. A to, okay, to je standard za ovu igricu, ne radi. Jel nova alfa 4x4? Ne mora da znači da će biti. Nije, ne mislim da će biti. Ja još nisam u avionu. 4x4 su baš rijetkost. Jesmo, Ajde, daj, mislim. Evo, bacilo te negdje tamo. Nije daleko od mene, uglavnom. Evo, ja sam uspio skočiti. Jel? Nije te uglavnom daleko od mene bacilo. Pa je mogao doći do tebe, nisi u... Oh shit, ovdje je puno ljudi sletle, ja idem vam ovdje malo, da se izolujem od ovih. Idem ovdje gdje nije niko. Ovdje je baš puno ljudi sletlo, a fakat, mi se ne da pucat sa njima, gledaj koliko ih ima. Op, zaleti ga. Zaleti ga, op, Piririp. De, pojačaj tog lika, please. Aj, čim mognem, znači čim mognem pojačat ću ga, pošto sad stvarno ne mogu. Sad idemo lutat. Lutat, tražit. Sreću. Šabaš. Ja sebe čujem u live, sad ne znam kako je zostale. Pa, ne znam. Pojačat ćemo te malo za svaki slučaj, pošto sam novi TeamSpeak instalirao, tako da mi je sve po defaultu i... Sigurno se ne čuješ. Ono, baš toliko. U stvari znam šta, evo sad ću, evo riješio sam sve, sad ćete bolje čuti. Ljudi, sad mi napišite da li bolje ga čujete. Evo test, da li me čujete. Hop, nice. Ja sam do tebe uz reda, znaš da mi ne počeo pucat. Dobro. Čekaj baš, tavo ja... Evo se, roka je tamo. Ej, jebi ga. Brate, Rokavić, znaš koliko ljudi tamo ima, znači fuj. A dobro, pa to je popularno mjesto. Jesi sam ja u toj kuću pravo bio? E, bio si ovdje. E, je bio. Pa imaš od naoružanje? Imam pumpart, neku jemku. Dobar si. Ja s pištoljom ovdje. Dobar si. Koliko ima metaka za ovdje pišta drugo? Evo. Čekaj, moram piše promijeniti. Ej jebo, to ovdje je baš bez ono sve. A zato ljudi pa kada da li? A ja. Šta ćemo mi? Vozilo, godilo bi vam vozilo, brate, promo. Evo imamo tu kombijeve. E, super. Znaš, gdje ćemo mi? A? Mi ćemo ucat. Evo, stavio sam pin. Ajde. A ja, ako uletimo vam u pekado, najebalo smo ga. Pa da. Lagati live. A dobro, mora malo bro. Sad ćemo pokušati to riješiti. Ajde odradimo ovo ovdje, pošto onako nemamo ništa. I ti ovo veliko, i ti da si. Našao sam. Pekar, nađem. Čuješ, našao sam. Čas našao? Gas, masku. Svaka čast. Imaš ovdje helmu. Imaš nekakvu pušku? Tar. Ne seri da si našao ovdje tu. Ozbiljno. Jaaaj. Gdje ima kaciga ovdje? Da, ovdje. Ajmo vrat. Jesi uzu? Hm? Ovdje lijevo sigurno ima neko. Nema puno načina da saznamo da li ko ima. Da.
Red dot. Dobro, op. Alo, chat puta skop. E gdje ja nađem chat puta, ne vjerujem. Al baš ono deginski loot malo. Sad ćemo gore na hangar ovaj preko puta, što? Se obučem u jaknu. Aj bo, do duše hladno je ovdje ovaj pusti. Jest, jest, jest. Čekaj me da vidim ima li još šta po ovim srcama. Da li si ti ovo već sve prešao? Nisam, nisam. Evo painkillera, ako ništa. Spenješ se gore, brate, imaš balkona, izađeš. Nisam gore. Znam, znam, znam. Nisam gore. Evo imaš... Petaka, evo imaš... Evo ima smoke. Shanger. Evo da se pumparca za to. Dobro, ne trebam ništa osim... Evo, može za M-ko ovaj quick drop. Hoćemo. Hajde. Hello. Čatko, nisi jutra? Pa bio sam sve do sad. Pa nije subata, znači nije puno. Pa da, puno je, brate. Ne mogu, čita dan sam posjedio jutra, mi brate. A leti i kombi, ja? Na gevindama. Ja, bože, ništa nema. Bandaže, množim. Kako nam čovog? Znači, loot je Karina. Šta je ovo? Imaš pancir. Imaš ti vest? Imam. Čekaj, ba ne imam. Nemam jebote, a znači prošao sam, oh, ja sve vrijeme tripujem da imam, brate, a znači prošao sam 10-15 njih. Imaš ovo ovdje. Ma ne trebam, ja imam red dot. Jes, neko prošao ovdje, znači sve je moguće uzim. A? Ma lutano, brate, ne ja ništa. Otvoreno je ovo. Ma ja. Gdje bismo mi mogli? Čekaj da vidimo. Znaš gdje smo sad mogli ići? Da idemo gore na power grid. Ajde, mada je tu već tu i pada ljudi direktno na početku samo. Pa to ja. Ali barem da nekog koknemo. Pošto ovi iz pekada će sigurno aj, aj. Gore, znaš. Ajde. Jet je kombi onaj. Čuše. Tamo je dropao. Ouu, tamo je rokačina, sad vrate života. A gledaj u nas, kaciga, zeleni. Juna. Možete me subat, potrebno dažem. Ej, mi isključi 60 fps, neće biti laga, isključit ćemo. Ne mogu sad, moram prekinuti live, jer to isključio. Jesi ikad bio u Tomislavgradu, jesam. Boza Makedon. Ajde jebote. Da, da, bio je već neko ovdje. Samo ako budem imao sreće da su glupi, da gore nisu lutali, ovi iznad. A oni isto oko glupi. Evo ima vamo pučka neka. Pumparca, aaa.
Komplet. Imaju ovdje čizme ako trebaju. Eh, čekaj da vidim. Ti god odeš na veće mjesto luta, ne znaš. Ma ja, 100%. Ja ne znam nigdje avion prošao. Ima ovdje Uzi, brate, ako ti šta znači. A znači, ima metaka za njih. Evo ti ovdje Uzi. Nemaš ti. Ma imam ja pumpu, imam ovaj, kako se zove. Imaš red dot ovdje, trebalo ti. Ako te treba uzmi, ja imam jedan. Ne, ne, imam ja jedan, ali evo, aj, stavit ću ga na pištolj, šta ja znam, nek se nađe, aj. Bandaža, energy drink, ajde uzet ću energy, uzet ću ovo. Ma, gdje je kompenzator za SMG? Šta je to? Ne, ovo je neki... Extended? Extended, da. Makar je level 1 vest. Lutam ostatke. Da, baš. A dobro, kad imaš slab loot. Evo, medici. Ajde i ove kutare pregledam. Može šta ostalo za nas. Evo lika gore na krovu, brate, na ovoj velikoj. Iza, iza, iza. Znači tu su. A? Evo vidiš li ga gore. A, vidim, vidim. Hoćemo prići lagano. Ne mogu da opucam, brate, ne vjerujem da će metak proći. Samo sekund, zvoni mi telefon. Ček. Reci, ljubav. A, vidim ga. Lokan. Na leću, na leću. Na leću, pa na skirajac, ajde. Indir zove u dramu. Quick update, brate, nokao sam tipa. Jesu? A, na krovu gore, skroz. Jel ima je još? A. Gdje? Na krov. Noko je od mene, brat. Na krovu su gore, skroz su. Op, jedan je nokan, idi gore, jedan je nokan. Gdje drugi? A jebe mu tako. Sljeđa. A jebo ga, kurac, jes me zajebov. Jesam ja debil, materim, ba, još čujem. Evo, ovaj iskrvario lik. Aj, ako ništa. Još čujem, znači, frera, kako mi skočio iza leđa i došao mi, a ja, krete, ništa ne okrećem se, jer me ona izgledio što leđa. Kojeg ti pucu? A nisi nek trebao dirat ovo što? Nisam, jebi ga. Ja sam mislio da čuči ono, znaš, frer. I počeo ga pucat, ne, nokam, brat. I čujem frera iza sebe, krenem se ok... I ok, krenem se okrenut, brate, i gotovo. Čovjek već... O, sad sam čekao da se digne, on je lutao nešto. Jer se digao glavu i dobio odmah. Ajde, redi, ako ćeš igrat. Aj. Jesi kad bio u Makedoniji? Da. 3 eura košta šiša. Ne vidim, gledam te sa kompjutera i sa mobitela. I gdje je bolje, brate? Češ doći u poolu, pa bio sam već u poolu. Al, opet ću najverovatnije. Ne di me smanj zvuk igre. Ne mogu ljudi, moram da čujem. Tabane. Ako smanjim na live-u, samo live, onda nećete čut droganja kako treba. Tako da, ono, ne može se neki kompromis tu napraviti. Jer je to zapravo sve isti zvuk. Zvuk računara. Evo ćemo skul naš lijepi, dragi, a? Ah, klasika. Letimo. Ja sam stavio pin da idem. Pa ide dosta ljudi, ne idu naš.
na školu, nek idu baš na vepr. Ide i dosta na školu, ali ide ovamo. Školu ide baš puno. Kada sam neko lije. I? Hm? E da, ide, ide, na šeš dvojeva nas vamo ide. Ide lik, nisu zgradi, idem ja. Jao, brat. Predomislio si, ja imam MP s druge strane. Ne, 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 ne. Šta je, skočio s tobom, jel, zajedno? A, za ovom, skočio lik MP, bro. Meni je, meni toliko laga da nisam mogao nakrav da se dočekam kako treba. Jebog, gdje ja nađem quick draw, glupi. Oh, kako sam beta, nije valjda kad prije mi ode frajer na kuću. Pazi, ima, ima dosta ljudi. Ma ima, znam. Pa najvjerovatnije da će me naći neko ovdje. Ja sam pobjegao u drugu zgradu. Ah, oh, nice jebote. Alo, ništa nisam našao. Level 2 helmet sam našao. Našao sam ovu, kako se zove, DP28, brate. A dobro, nije to pošao za pohvalu. A dobro, nije, ali za prvu pomoć jebi ga. Bolje išta, jel? Pa ja jebote. Ja sam našao M4. Al 30 metaka samo imam. To nikako nije dobro. Evo neko trči blizu mene. A ne, ne. Koliko ja tripujem, brate, majke. Čujem, znači, korak u drugoj kući, sve se usredi. A da, ima, ima, ima i dosta. Imaš ovdje brzo M-ku, možda doći, ali nemaš metaka. To je M4. Valja, doći do tebe, herane. Da, ti samo skroz preko puta. Šunjam se neko kako će. Da je pica tebe neko glavno? Nemam pojma. Okay. Vjerujem da ne znam, više nisam. Pokušat ću malo da stanem, brate, da. Da se pobijaju između se. Čekaj, u kojoj sad tamo si ti? Sad bih ko rekao da ne nikog, ali... Ima, ima, ima. Ja bih ga znam da se pucalo. Ja sam promijenio kuću. Morat ću i ja, brate. Ono, sam lootao već kompletno. A sve je lootano sad što je najgore. Sad, znači sad sam možeš popit nešto u glavu i... To je to. Ja pićem kod tebe, brate. E, me ne znaš li imaš ovdje... Uzi. Za taro rata sam, maš. Otvorio. Ovo nije lutano jebote. Ne, tek sam ja ušao to. Ne, tek ja ušao, idi gore nasprat. Imaš jednu uzi ovdje. Ček, ček, ček. Neko nam oko kuće. Evo nam ispred kuće dvojica. E, vidiš? Mhm. Čekaj, sad će ja sići, imam M4. Doslovno su nam oko kuće, brate. Okej. Okay. Evo, evo dolaze odakle si ti došao upravo. Otvorio vrata lik, ne znam je li ušao unutra. Obilaze, obilaze. Bej tu radio. Na dor. Eto misli ja glup. Jebi ga, izduo sam se. Znači usta ga ja jebem, eto. Kako me sjebao, frajer, otvorio nam vrata. A drugi ovdje kod mene negdje. A jebim ga u usta, bombu mi baci, frajer. A jebim ga, majko.
Kako pu... Kako puca ova. A, salo, brat. Lokan sam desno lik odmah tu kod vrata. Znam, da. Alol. I pravo jedan. Ma bravo, ma bravo, digni me. Ma bravo. Ova puška dobra, brate, možeš ti govoriti sa oči za kuće i ona super. A ima dosta metak. Brate, samo ruka. To je prednost. Samo ruka. Zatvori vrata i zatvori vrata, treba ko skinuo iz škole. Nisam niskom to da se otvore, vjeruješ mi. Ne bi niskom to nekako ono. Ja ću za SCP 56 metke ove. Dobro. Imaš evo police west level 2. Super. Evo ima, imaš skare. I UMP imaš. Pa neću, ne znam sa šta bi, uzeo sam kalaš. Ne znam bil sad. Stvarno ne znam šta bi majkim. Ne, na šta ću, uzet ću. A ne znam, ostavit ću ovako ovu kombinaciju, nešto mi se sad svidlo ovako. Ne, uzet ću skar umjesto kalaša. Uzim 5-56 metke. Da, i igrat ću brate sa njim. A ovu ću koristit brate, nju ću malo na dalji range. Da, gore treba mi. A ovu ću zakuće, stvarno sad sam zgotivio ovu pušku brate. Zakuća, puška zakuće. Puška zakuće, za oko kuće. Puška za oko kuće. Da, duo. Uno, duo, tre, quattro, su A, da. Su za energy drinkove od njih dole. Nisam jebot, čekaj im. Da, hoći ti. Da, treba ime, baš. Evo da nalazim. Nema, uzuo sam jebot, to je to, nemaju više. Jedan su imali, ja mislim samo. Tri komada sam vidio. Odavde. Hajde luta ti tam. Znači doslovno ništa u ovim prostorijama. Ima bandaža. Treba li ti jedan energy? Pa da popis energy. Pa da treba. Sad ću da... Jes drogirani. Eran. Čekaj, da ću smi dva. Ču baciti jedan. Crtule držiš i prebaciš. Crtrva. Prebaciš ukcaš kog ćeš. Drog. Ako ćeš jedan onda enter sam. Ajde za mnom da lutamo, vamo mako će se baš ne luta. Ovo je pravo na češku. Da mi je sad neki skup za ovaj skar. Vozlo. Zatvoreno, otvoreno već. Idu. Zamalo da ga nokam, ali lovo onaj na motor skroz. Ček, što je ovo? Deba, neću ovo što je. Jebijem ti glas. Mene najgore kana metaka, zapišu. Gdje ćemo? A ne znam, dole luta na ovaj gore kuća na Češku, nije, izgleda da nije. Koliko sletli u lijevo kuću ovu gore na brdu, tu sam ja bio pobjegao. A nevim ti pojma, ništa bukvalno nisam mogu vidjeti. Zatvor sam vrate za nas. A otvoreno je ovdje sve. Op, gađa nas neko iza. Liško. Ajmo odmah izaći odavde, baš će nas pušat. Ne vidim. Ej, klub, a mi... Fajtaj se, nuškor. Imaš tu nešto, neku kutiju, ali ne mislim da imaš šta dobro. Pa ne imam šta. Što je grba došle granate, kom tako sad puca. I da nije ko šta zaboravio. Meni zanimljivo. Dobro. Znam li kako isključiti usporeni način rada. Aha, misliš usporeni ovaj chat? To ne može se, mislim, isključiti.
E, ček, jel' ovo kar jebote? Imaš metaka za kalaš ovam. Evo ti kar ovde. Zezaš? Boga mi. Loli jebote. Halo. Da mi neki sam scope, eto. Imam ja holografika ako ćeš ovdje. Ma jok, da mi je scope baš za... Da imam za... Ako vidiš, jed... Taktika, ali s tog zemku trebao bi. Dobro. Šta ja je... sam razbio. Ništa, truba. Gdje sad ići? Ja razbijem. Eto, još jedno vozilo. Da. Na brdo gore. Prilazi. Aha. Neka, prije. Da lutamo malo. Evo, odiš. Trebalo bi mi da krenemo, a? Gdje ja opam? Hito sam ga, lol. Lažeš, jo. Još jedna ekipa. Pop. Blizu. Aha. Ovi su stali. Aha. Da, pucaj. Ovo mogu lika na školi skinem. Ej, lego je. Gdje su oni stali ba s motorom? Produžit su počeli pucat za škole ovi. Ej, nastavi se. Eto, još jedni. Pa mi nema sreće. Znači, nemam više metaka. U skaru nikako. Daj me skontatoj tipove na školi, gdje su. A škola je škola. A, lol. Moramo tamo gdje škole, to je zoni se. Ne, molim te, baci nam drop ovdje blizu. Baci na nas, pogodi me dropom. A dođe ovamo, uzimaš u školu ljude. Imam, hvala Bogu, metaka, ne mogu da likov. Ovdje već neko bio. I... Sad ćemo mi opet tražiti ostatke. A, da. Standardno za nas. E šta ćemo, ako nađem 30 metaka zemku, dobro je. Evo, našo se imaš level 2 torbu gore da krovu. Šta mi je, pa sad mi je level 2. Okej. Okay. Našo sam first aid jedan. E, ima desna vama kuća, zatvoreno je. Mogu, možda nije lootano. Ali možda. Treba mi suram 62, znači ako nađeš, obavijesti me. Opa, u stvari, ću mene 762, treba mi ovaj 556, ba. Da, treba i meni, ja to tražim. Da sem kom igram. Nemo šta lootat ovdje. Pa da, jedno sad možemo naći likove te što su oni lootali sve.
Ja sam van, pušam. Gledam imao koga. Dobro, idem i ja. Ma gore, hangar na brdu, moguće su gore. Ovdje djeluje kuda nije lutan. Ali opet ništa nisam naš. Ma jes lutan. Evo ma redat jedan. Potvarano sve. Ova kuća jedino nije bila lutan, ali... Slab lut. Znači, do sada je počeo sam gas maske uzmat. Aj, ovdje isto sve. Slušaj, kad neki debil se ovdje uštekl. Samo 34 lika živo. Idma, dolaće nam ljud sa sleđa tamo iz škole, to već ko već bude povlačio. A loot si imali cijeli grad, a loota je bug. Da, baš. Sad znam se kako su opremljeni, neko mio. Treba li 762? A ne treba. Čujem auto. Ouu, brat. Ouu. Moram onda u krug. To je ska krug. Baš je daleko zona skroz. Ja nemam auto. Ouu, shit, brate. Šta su ovako daleko je bacilo? Sve kad bi još auto našli, valjalo bi. Najgore še... Ovdje je rijeka, da. Hoćemo ići desno na ovaj. Moramo na most, da. Ajde desno. Pa moramo. A da plivamo. Možemo plivat. Ako znaš da plivaš. Znam da runjam. Jel ideš na most ili ideš? A, na mostu sam već. Ajde, gdje sam ja onda? Mal vozilo gdje nema. Za sad, evo ga, buggy. E. Znači ti govoriš mal vozilo gdje, ja govorim ne, ono krenu reći i pogledam kad buggy. Vozi, Miško. Čekaj da se... Aj, vozi. Ej, jebog, otkud kamen. Da se probaj tamo dovesti. Markirao sam kuće, probaj nas tu dovesti. Pa pazi, možda bude neko. Hoće to jedin neki šanci. Ako bude, hoću nastat dalje, ćeš se pucat. Nema otvora, se vrata.
Vozi. Jebe vam mamicu. Vozi. Pravo. Lijevo ide, lijevo. Ostan. Hoću već na njih. A? Čekaj, sad imam. Ema odnaća, brate, može kao tu blizu nas. Šta? Da je koreš na nas, scope, brate. Možemo ići na drop. Najvratnije će drop negdje ovdje biti. Ja nemam nikakvog scope, ne znam kako ću da ih gađam. Baš redot. Ma nemam ništa. Znači će redot da ti dam, imam da, ja višku. Da, barem ništa. Evo. Baca sam. Gdje sad dođu one, a? Im. E, kad se meni prvom zamijeni. Evo, šta sam trekao? Odakle sad? Aj, kao danas će nešto sam ti govorio. E, jebi ga. Bježi. Ja silam. Samo leze ovdje. Vidim ljude, vidim odakle su. Pogodio me dva puta, dobro brate, ba pravo dobro me pogodio. Znači, energija nemam. Imaš ništa za heal, imaš? Imam, healo sam se ono. E, trči ovama brate, nemamo scope-a, u nikakvom smo poziciji. Ovdje za ove kuće su nas gađali. Znam. Što ne znači da neće opet. E. Ide drop, brate. Znači sad očekujem kad me rokne. Zakri se sad samo da te ne vidi, pa će gledat gdje drop ide. A vi on iza nas. Gdje ode? Kod nas je drop, tu ispred. Ajde gore iza. Znači ostaje tu mi kreć. Evo i kreć ovdje ima. Da vidim malo što on ima. Nagledaj. Op, gađa nas, ne sad. Bež. Ovo je lutano već. Vidim odak te gađa. Mamicu mi vidim. Ovdje je za drveta, aj. Evo ima M24 lig. Jel se red od toga pick up. A da, M20, gledaj gdje je drop dole. A, koji će sad dole fight biti? Neka nas ovdje, nama je lijepo ovdje. Prelijepo. Nek se oni ubijaju. Ma da, u krugu smo. Ma nek se oni ubijaju, brat, teba. Znači ja za heal doslovno više nemam ništa, brat. Al, imam energije dovoljno. Ček, neko je bombno bacio, jel? Prenko je naravno. Sljeđa. Pa ne može, crossfire, loš loot. Sve je loš. Svi mamo reći loš, nije loš toliko, ali nemaš scope. Pa dobro, jes, brate, realno. Ja nisam imao scope, nisam imao ništa, onaj... nisam imao ništa, onaj, kako se zove... Za heal, tako da, ono, realno, imali smo lošu poziciju, skroz lošu poziciju. Ništa, ja ću brate da odjavim ovaj live, zato što nisam planirao večeras puno da live-ujem, eto sat i 20 minuta, mislim da je to bilo sasvim okej. Okay. Ljudi, iskreno sam da ste uživali u live-u, mi se vidimo, nadam se, ponovo sutra, uživajte, budite mi sretni, veseli, lijepi, nasmijani, fini, lijepi, nasmijani, sretni. Idem malo ranije da spavam, idem da se napunim malo energijom, kao što sam vam rekao, već odmaram, znači ovih par dana, tako da neće biti vlogova, mislim bit će, ali će biti malo naprskake, znači jedan dan će biti, jedan dan neće, nažalost, ali mora malo da se odmorim, stvarno, jednostavno, ono, osjećam da mi je potreban odmor, tako da ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj live, hvala na donacijama, tako da, eto ljudi, uživajte mi, vidimo se, nadam se ponovo sutra, lijep pozdrav svima i laku čao, noć. Laku noć, peace.
Sound muted.